Mama, sad sam poznat. Ćao dragi prijatelji, dobrodošli na kanal Nedžagram. Danas se šišamo. I to šiša me mega zvezda, tim mega zvezda Vuk B1, poznati kao Manolički Berberin, danas. Krenimo. Neće me pitaš kako ćemo i to. Hoću kao Boban Rajović ćemo. Od ljubavi. Li, kakvu nežnu ruku imaš, brate. Ali gdje mi bacam ovaj? Pa baci dole će počisti ovo. Jao! Kako si? Li, brate. Šiša me kao Nikom Simića, bro. Samo mi stavi tu sa strane. Sido! Brate, kakvu laku ruku imaš. Rodila si idiota. Kaži joj. Ma da ja u stranu sam operisan, ne osjećam glavu. Bolje šišaš od Đikića, brate. Od onog Sile Dživa. Stvarno, bez obzira što ste iz istog sela i neko mekša ti je ruka, moram da priznam. Lagano. Da. Šta ima novo, neki projekat novi se radi? Radi si. Nešto ozbiljno. Stvarno? Da će me zaboraviti kad postaneš popularan, će i dalje budemo ono, drugaj. Moram da kažem, da napomenem da se veoma profesionalno šišamo, da svi imamo maske, ruke smo dezinfikovali pre toga infekcijnim sredstvima, tako da smo sveli koronku na minimum. Kako me šiša veoma? Ali brate, mora skineš masku ovdje. Čuš šiša. Gledaj, ako? Jao! Pazi. Meni nisi sad kako šiša. Pazi, brado, molim te. I tu imamo ovo, mladež, pazi ga, ljubite, brate. Ljubi, brate. Zadnji put kad me šišala, onda... Nemoj treba da idem ponovo da mi se ču mladeži. Zaključiva je drago, brate, nešto ne ljubim. Tako je, vidiš, Ma dobro, brate, čuvam. Da. Nisam ja sad neki... Nisi profesionalac, a? Moram da s njim malo pričaš, daleko nam je kamera pa možda sve ih čuješ. Da moje mumle što znaš. Kad pevaš, znaš dobro da pevaš, a sad nešto si tu pitiljiv. Kako provodiš ove karantinske dane? Poštuješ karantinu? Brate, neću da pričam o tome više. Što? A smorile su više sad. Pogoda se javi pita kako u karantinu. To više nije važno. Nije važno, a? Ima li ženski? Ne, ali Slabo, a? sam kao list na redu. Što bi rekao moj dobar prijatelj. Brate, moram da pohvalim Vuka Bogovića, koji se maksimalno pridržavao karantina, barem ovih mjeseci i po dana. Definitivno. Definitivno, znači, dečko je totalno, znači, svest, savest na visokom nivou. Dečko zna da kući ima baku, brate, i neće da se izlaže riziku, neće svoju porodicu izlaže riziku. Možda Vuku ne bi bilo ništa, ali opet bi svoju porodicu doveo u pitanje. Ali, dečko je, brate, savestan i svestan. Kao ja, naravno. Nismo mi Jaca Lukas pa da se ljubimo tamo na koncertu. Si glavko? Čekaj, si čuo što Nedom Braden traži pomoć za pevače? Da li će tebi da neki da? A nema, ja sam bre. Brate, tebi ni Vučić iz toga reće da ti si još malo lepo, jel te? A Lukić je do krsta? A? Ilure. I hoćemo staviti 18. rođena, brate, šta će budeti? Vijeće. A? Ja sam vam rekao, brate. Biće 2022. da pravite 18. rođendan, svadbu i krštenje na dete. U isto vreme. To isiče mi ovo. Isiče masku. Gledaj ovo ću si mi sekao masku. Pa šta je ovo? Pa sad, ajde stari. Sad sam, brate, poluosjetljiv na koronu. Onda sam ti brate. A dobro, brate, ću srediti. Li, brate, šta si mi napravio? Ne sve da se pogleda. Gledaj, isiče mi koronku. A to nije ni važno. Da li je moguće, brate, ovo sad? I sad tu umrem, brate. Daj, isiče mi, brate. Znači, više nisam zaštićen, brate. Morat ću da držim vazduh kako mogu. Ja sretim se, ja ti si pričala da sam. Brate, a sad pitanje... Pevam nešto. Što ću tebi ostaviti njega, ne volim tebe kao ti njega. Najveći hit Vuka B1 i Marija, brate, iz Austrije. Brati. Pozdrav za Marija, brate, iz Austrije. Ovako ćemo tebe da šišamo kada dođeš sad. I za Dareta, brate. I za Dareta, brate. Dare, brate, ne sam militio. Nećemo iz Editovim klipi, ne pratim više. Koji ti?
Pa za skijanje neki treba mu izrediti, lažem ga već 2 mjeseca. Nisu ni moji klipovi dali iz Editova, moj tako brate, da se ljudi ušli brate. Brisnem obrvu. Šuvine ili šiš šovru uvijek kao maraš. Maraš. Zato? Ko? Ona kao, maraš. Pređi s drugu stranu, pa mu šiše lepo. Brate, ne znam, napravio si mi na Gokua. Ne na Gokua, na onog Krilina. Zmaja kuglica, evo. Spava. Me lagana ruka. Spavaš li mirno Doni Peko? Ja sam ti za ruku. Brate, ovo šišanje sa što manjim konditom. Da. Trudim se da ne izbjegava. Da se znao, zvanično nisam promijenio frizera, Doni Peko je preuzeo i dečko počeo da radi, brate, i pun je kao brod, tako da nije mogo da mu u glavi nigde. Ali morao sam se ušišati jer ovo više nije imalo svrhe. Glava mi je bila kao nekog debila. Mislim, ona je sad... Nemoj, nemoj be. Ona je sad takva debilska, ali brate opet malo više zaličuje na manjeg debila nego što sam bio. Ko ti to rekao? A? Ko ti to rekao? Čekaj, ja tebe ličim da zeca. Ne hoćeš malo. Kupusa. Brate, ne znam, vjerovatno sam isto nošivala na dosta mjesta. Ne, pa će poješ opet polako, prođi svuda, širno. Zem, fali be. Pošiše me kao ovo na snežu oko, ću ti izvadim. Da te pitam nešto, ali iskreno mi odgovoriš. Ti, brate, ja sam uveren da si ti po Manovicu šišao ovce. Nemaš. A? Ne. Vidim, brate, da dosta si još skilo, imaš skilo. Pazi tu na mladež, molim te, brate. A? Ma nisam. Da li obrijem glavu kao da budem kao Gary Cooper? Ne Gary Cooper, onaj Yul Brynner. Njega smisao, evo sa istira mi oko sa gajtama koji ti kurac je. A mogu klip da bacim tu neku pesmu da se čuje? Koje smem da bacim? Koje hoćeš. Koliko će to me košta? Šta? Pa da bacim pesmu. Da mi ne copyright da mi ne radiš. Uđi ste drugari. Kad postavim poznat tu bacit ću ti neki pornić da glumiš. Kao onaj Da li može da snima live pornić na YouTube? A? Ne možeš. Može, ja. Što ne kreneš da snimaš o meni? A ne znam šta je to meni. Pa... Kao ono, pričaš s ljudima na kameru. Neću, to je Ivanko snimao. Da, Sa Muđu. Ivanko koliko se oduševio kad Muđa, brate, se pojavio u Omega. Muđa. Pa ne možeš da veruje. Pozdrav za Muđić za Ćalet, najbolji youtuberi u Srbiji. Posle Gastusa. Gastus je prvi onaj, car bio. Gaza što priča. Ne znam se kim pričao kao bio na neku žurku i napio se i krenuo se kada ja sam izmislio YouTube, ja. To je tačno. Da, sad što zvao ove poznate ličnosti pa plakao kao... Da, ja sam ulogio. To je kurac na Tajland je zaglavljen. Možda nikad neće da se vrati. Šaba je, doniram mu samo jer... Ja da se pitam, ne se vraća. Ja da se pitam, ja bi to u sporta vidio. Kad se ovo završi, gostujemo kod Luretu Knjaževac. Odazno. Ne znam, vidi, mislim da je ono. Da je vrh. Ako neće, popravi neko do kuća.